Bibi. Ciao Bibi. Ćao Bibi. Neže združiš, a? Ljudi, da se ne lažemo, ovaj je malo od težih klipova za gledati, nije toliko pozitivan ni happy, baš smo upali u puno problema i bili smo pod stresom, ali na neki način ovaj klip nam je mnogo pomogao jer dok smo ga snimali, on nam je dao snagu da se trudimo da bi klip ispao bolji. Na kraju ima happy ending, ali upozoravam vas, malo depresivniji klip. Ne bojte se, sutra izlazi vrh happy klip, čak smo snimili i pesmu. Ne baš, ali jesmo. Vidit ćete sutra. Hej, pa gde ste ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Znate kako smo rekli na početku ovog serijala, će ovo biti najbolje leto ikada. Da nema loših dana. Dobrodošli u najgori dan ovog leta. Odakle da krenem? Na današnji dan... Sve je krenulo nizbrdo. Prvo što me najviše muči je, snimili pola vloga. Počeli što sinoć da snijamo i jutros nastavili. Fajlovi nestali, ne postoje. Znači od jutros po kompu se vrtim ko konj. I tačno mi fale fajlovi između 304 i 318. Instaliram ja program koji naš ono, ti vraća ako se nešto desi fajlovima ovo ono. Našao između 303 i 318 fale. Znači sve je našao za njih mjesec dana što snijemo, sve je našao. Klipove i snimke, samo to što meni treba nema. To je prva stvar. Druga stvar, nema para. Znači, kasne nam neke uplate već 2-3 mjeseca, a desilo se jedno 5-6 stvari koje nismo planirali, što znači smo potrošili sve novce iz, kako se kaže, ono šteke za crne dane, a novce nikako da legnu. Na sve to zakazali da idemo na more. Platili već, avansi sve, dogovorili s ljudima. Jurim, zivkam. Dajte pare, gdje su pare, nema, niko se ne javlja. Praznimo bazen od jutros, imali smo celu fiziku kako da uspijemo da odavde provučemo vodu skroz do WC-a. I što najveća fora, uspjeli smo. Želite još? Nije problem. Magično dugme za bojler ne radi. Ne radi. Zvala sam Vesića, kaže on nešto se istopilo, ne znam nije šta. Nema tople vode, znači mogu se tušiti samo hladnom vodom. Šta? Neću? Ne čujem vas, hoćete još? Pogledajte nered u stanu. Stravično. A sad je 4 sata, znači dan već ono, davno je prošao svoju polovinu. Znači ono kad toliko stvari imaš da se dešava da ono, ne želiš niš da radiš. Sutra dolazi brat iz Holandije, treba njega pokupiti na aerodromu i pićemo na more. Sve je već dogovoreno, zakazano. Ne ide mi se na more, ne radi mi se ništa. Znači sad bi najradije 5 dana gledao u zid, brate Beo. Još me zeza stomak, znači ono brz bolo se nešto. Toliko se osjeća negativno da ne znam da će ovo da izbacimo na YouTube uopšte. Ja ne znam ako ovaj dan možda se završi, a onda budem happy. Možemo. Sve je dobro uhvatit za sve ove krajeve. Kreti se, brate moj, to me voliš. Ljubi, brate. Kako se osjećaš bolje? Osjećam se bolje, ali osjećam se kao da treba se tuširam. Ali ne mogu, brate. Bazen mi u tušu, brate. Nemoj da laješ, kupit ću velikog hrta koji je lepši, veći i jači od tebe. Najgori deo kod ovog problema s parama je to što. Znači zamislite ovako, odete u prodavnicu i kupite što hoćete stvari i odete kući i onda vas dva mjeseca juri prodavac da mu platite to što ste uzeli. U ovom slučaju smo mi prodavci. Znači mi smo sve odradili na vrijeme kako treba i onda juriš sa novcem. Osjećaš se ko najveći debil. Ti nekoga cimaš da bi ti on učinio uslugu da ti plati za nešto što ti njemu uradio već. Na ime su fajlovi se bar vratili. Neke dobre vesti. Ispario pola klipa, nigde. Nestalo. Majke, volio bi da i ovaj nestane. Nekim danima ono, brate. Niti inače. Obavili smo par telefonskih razgovora i uspeli smo da izvučemo novce. Znaš kako znaš da si odrastao?
Kako? Bit ću srećan što plaćaš račune, brate, znači, računi, pa, oh my god, sve ću da vas platim odmah. Legli novci, ljudi, uspeli smo da se izborimo, dobro. I neće nas izbaciti iz stana zbog para, sad možemo da udavimo nekog zmaja, brate, da nas izbaci zbog toga, ne zbog para. Sada, na kada ćemo god skupiti nekog kjera? Ljudi, kupit ćemo kjera i to nije moja ideja, nego je Dario. Nije to moja ideja. Ti si rekao ti hoćeš kjera da imaš, tako. Ja ne želim da imam kjera. Ti si rekao dođi imam. Ja sam i protiv kredita sa bijeli hlada, ali oni uživaju u ovom neredu, brate. Izdaš kada hoćeš da se šetaš. Ne želiš. Evo da gvađaš stan, bre. Ko je sljedeći problem koji rešavamo? Gladni smo. Šta ćemo sada? Ne znam, ja se tako sreća što sam dobila pare, ne imaš puno. Da možda platiš. Poslije neko mi kaže da pare nisu sreća. Bro, pare su takva sreća. Znači, bili smo toliko loše psihički. Samo stigla poruka, sam ta riječ priliv. Ja se osjećam 10 puta bolje. I onda neko mi kaže da pare ne kupuju sreću. Bro, pare ne kupuju sreću, pare su sreća, brate. Zašto ti ako nemaš pare, onda si homeless, onda nisi srećan, ne razumeš? Dobro, jeste, pare rešavaju osnovne probleme koji ti stvaraju stres. Neće ti biti sretna osoba, ja da ti imaš sam, pare. Ja sam tako srećna, brate, tako da imam divan pogled na život, znaš, sve lijepo. Da, e, ajde, drago mi što si to rekla, sad ću biti za jedno pola sata kako ću biti sretna. Što? Kako da te spremamo sa ovaj nered prokleti! Oca odlučila, hoće da kupi trećeg psa, dugo je izdržala s kreditom. Kaže ona kao, kreditos to pasni, ni primijetiš ga da si ga uzeo, da ga imaš. Pa jeste. I hoće da ima treći kjer da bi ga primijetilo da ima. Kreditos nije ni kjer. Šta je on? A on je paška, što bi rekao I odlučila ga oca, kaže, hoće da uzme novo kjera. E sad, to je engleski hrt, je kao hlad, samo 50 kila više. Postoji samo 4 u Srbiji celoj i mi idemo da poznamo jednog od ta 4. O ne, goca, hoću hlada 200 kila. Ti si rekao da hoćeš tako kjera, to si ti rekao. Ja sam rekao, Vladimir, je to tvoja ideja i ovoj ženi sam rekao, ti isto hoćeš uvaš. I sam rekao da ja hoću. Ja ne želim tog psa. Znam da želiš. Ja ne želim tog psa. Ti želiš. Če ne odluča da po najveće gužvi u B1 voze vila psa. Pita kao kako se mi brinemo hladu, najbolji smo na svijetu. To jesmo, bret. Lik Žiko Carjeće vape svaki dan, bret. Realno. Eno je, crni. Aj, megle koliki je, bret. Bibi. Ćao, Bibi. Ćao, Bibi. Neže združiš, a? Ovo je najbolji na svijetu. Ovo je najbolji kjer na cijelom svijetu, bret. Ovo je najbolji kjer na cijelom svijetu. Ovaj kjer je najbolji kjer na cijelom svijetu. Što je najbolji? Mrzi sve ostale, voli samo vlasnika. Toliko izgleda meme, brate, da ono, znači kjer je ono distortovan, brate. Znači kjer je ono uzeti sebe od photoshopa, ako si distortovan noge, ako njušku si distortovan. Znači, svi kako smiješno šeta, brate. Jako je sladak kjer, brate. Sve što je ispričala njemu je savršeno, brate, za mene, što ja hoću. Znači, kupujem to kjera, ne zanija me, brate, možeš da mi uzmeš prsten, da me ne veriš, ne zanija me, ja uzmem. Ozbiljno. Ozbiljno. Šta ti kažeš? Ja sam protiv trećeg kjera. Šta ti kažeš? Najiskrenije, ajde. Najiskrenije, ja sam protiv trećeg kjera. Ne, šta ti kažeš? Ma ne volim pse uopšte. Ne volim pse, ja ti kažem. Ti si teo da je pomaziš 20.000 puta. Nije teo da se mazi, a vidio sam očem da joj se sviđam, ali nije da se mazi. Lijepi kjer stvarno, baš je lijep, jako lijep, da. Nas, ja sam protiv. Znači, savršen je kjer. Gdje će stati u naš stan? Na krevet spaćem, mjesto mene ja spat na podu. Bibi, će Bibi. Ja sam znala ti želiš to kjer. Dario, aj jednom iskreno reći, samo jednom. Šta, a evo šta želiš da kažem, reći sad iskreno. Najiskreno. Neću lagat ništa. Da ti želiš da imaš to kjer. Da. E, dobro. Na šta će od treći kjer, ne to je. Rekao si da želiš. Rekao sam jednom da kažem iskreno. Ne znam da ga ćeš poznao. Neću, nema šta, kjer ti je obaveza, guc. A veli kjer ti je velika obaveza. Jesi smo riješili sve probleme? Nismo. Znači, ovo više nije ni smiješno, moramo riješiti mene do stana. Ti je skontala da je prošla ponoć? Stvarno? Evo još malo pa završavamo. Čišćenje, slomio sam ovu, šta je, od džogine. Dario. Pa šta je naj? A, brate. Zašto neće pa... Nisam uspio da popravim utikač, to je prekidač za bojler, tako da hladna voda i kupanje. Kraj ljudi dana, kao što vidite, jako smo happy. Če sam zatvorim WC, jako je bučan. Naručili smo hranu. Trenutno je pola dva.
Ostavim još samo da izmontiram klip za sutra. Mnogo se bolje osjećam nego na početku dana. Sve je počelo s time što smo riješili prvi problem koji je bio i najveći, te pare proklete. Odmah je bilo lakše. Tu smo stekli neki momentum i samo smo nacepali do kraja dana. Baš smo bili pod stresom i nismo riješili sve probleme. Meni ostaje za sutra da riješim onaj bojler proklet da se neko pomiše hladnom vodom. Naravno, fajlove smo izgubili. Nisam uspio da povratim, na to sam izgubio 4 sata vremena i milion živaca, znači ono, to me najviše pogodilo. Jer smo snimili musical, pravi musical, na našem kanalu, vratno je to bio i posljednji. Testirali smo Newtonove zakone fizike i radili smo stvari koje ne znam kako da objasnite, ono morali ste da vidite. I sve je izgubljeno i to nikad neće moći to da rekreiramo, zbog toga se baš skinjao. Ali sam trebao samo da podsjetim sebe na sljedeće. Kad imaš problem, reši ga. Kad ne možeš da rešiš problem, ne imaš problem. Ne mogu da povratim te snimke, tako da vreme je samo da prihvatim svoju sudbinu i da nastavim dalje. Kad sam sebe to podsjetio, stres kao da je nestao. Pa na gledanju ljudi, zapamtite, kad imaš problem, reši ga. Ako ne možeš da rešiš problem, ne imaš problem.